Pančevu avionu. Meni kaže, Čičko Panto, jesi video kako se štopuje lopta glavom? Ja kažem, Darku, kako glavom? Ja sam prenosu rekao da si prilepio loptu na grudi i da si on smestio pod prečku. Pogledaj pažljivije. I ja sam jedno čekao da dođem kući da pogledam snimak i stvarno vidim Darko je centar šut neki uštopovo glavom i glavom bacio se. Takav je strelec bio. To je, ne po nigde nisam video tako nešto. A ceo život sam proveo u fudbalu.